To izgleda kada glumac za večer igra dve iste predstave. Može da bude različit ili je isti? Imao sam ja to iskustvo, pa recimo pre par godina, ali je svakako, svako igranje, naravno svaka različita predstava donosi neko novo iskustvo i različito iskustvo, naravno. Večeras je bilo izuzetno zanimljivo, tim pre naravno što mi već imamo iskustvo igranja u ove predstave, dakle ovo je već celu nedelju i možda i više igramo ovu predstavu svako veče. Možda bi bilo dobro da kažemo gledalcima, pomenuli smo kada je Bane Trifunović bio gost, da je Gagarinov put predstava koja se igra u blokovima, gde ste igrali od nedelje do nedelje, pa onda pauza, pa kada se igra ponovo, kada će ponovo biti to na repertuaru? Pa da vam kažem, poslednje igranje u ovom blok sistemu ili tom nekom novom sistemu evropskom koji je Viktor sada kao standard već uveo ili uvodi od ove sezone, od svog punoletstva praktično, odnosno 18 godina, završavamo sutra sa takođe dve predstave u istim terminima i posle toga naravno ide se verovatno na gostovanja, festivali ako ih bude bilo i posle naravno po potrebi opet će se igrati u blok sistemu, da li 7 igranja, da li 10 igranja, to ćemo već da vidimo. Svakako je lepo iskustvo za one koji ne znaju, evo da spomenem da je predstavu Gagarinov put režirala Maja Milatović, a da igra stvarno jedna izuzetno zanimljiva ekipa, moj kolega. Mlada rediteljka koja živi i radi zapravo u Londonu. Tako je. Ona jeste završila ovde kod Egona Savina, gospodina Egona Savina, a posle toga naravno otišla u London i tamo vrlo ovako uspešno režira. Došla je i donela neko novo iskustvo zaista, samim tim i prihvaćeno je iskustvo i taj predlog, naravno u dogovoru sa direkcijom Bitefa da se igra upravo ovaj blok sistem. A ekipa je naravno već, verovatno su ljudi čuli, Lane Gutović, Bane Trifunović, Marinko Mačgalj i ja u predstavu. Jedna muška predstava, što bi se da rekao. Da, s tim što ste vi i Bane Trifunović sve vreme na sceni. Jeste. I to je predstava sa zaista puno teksta. Jeste, da. Bilo je tu još teksta, moram da priznam, pa se to u nekim fazama ovako iskraćivalo ili štrihovalo, što bismo mi rekli. Ali svakako da smo negde se trudili da ostane neka srž ili da pratimo jednu liniju, jedan tok ili ono što bismo mogli recimo publici, što bi našoj publici bilo najzanimljivije, što bi mogla naša publika da prati, da ne odstupamo sada od neke suštine, da se ne rasplinjavamo u neke svojstvene piscu ili tom podneblju na kom je pisano i za koje je pisano neke teme njima specifične. Tako da smo izbacili neke delove koje u principu našoj publici nisu interesantne, a na kraju krajeva ni nama. Likove koji igraju Bane Trifunović i Marinko Mačgalj, to su zapravo dva mlada čoveka koja pokušavaju da se izbore sa velikim kapitalizmom. Vi ste moment razuma u svemu tome i čini se da razum nema baš puno prostora u vremenu sadašnjih. Tako je, pa znate šta, svedoci smo sigurno sadašnjih nekih vremena i pre naravno i sada i vremena koji će doći da razum u nekim situacijama ili najviše negde nažalost možemo da ostavimo po strani. Iz prostog razloga zato što nam ne dozvoljava sistem ili ne dozvoljavaju nam sistemi ili vreme u kome živimo, ne dozvoljava nam da upotrebljavamo razum ili da budemo samosvesni. Tako da svakako posledice koje sistemi različiti koji dolaze ili sada upravo jedno kapitalističko društvo koje dolazi i svedoci smo jedne tranzicije, jednog nekontrolisanog priliva kapitala i kapitalizma, svedoci smo naravno da prosto razuman čovek ne može da se snađe. Najbolje ne može da se snađe u situacijama. Upravo je priča o tome, o dva radnika jedne velike korporativne firme koja nezadovoljna naravno svojim statusom, od kojih je jedan naravno negde manje obrazovan, inteligentan i intelektualno potkovan od drugog. To je naravno, mislim da se ne uvredi, to je Marinko Mačgalj u ovoj situaciji. Bane je jedan ovako motor cele te priče i naravno oni se dogovaraju prosto da kidnapuju njihovog šefa ili njihovog eksploatatora. U celoj toj priči pojavljuje se i radnik obezbeđenja, to je Tom koga ja tumačim, koji negde u principu jeste, da kažemo, neki tas između jednog i drugog, između ambicija i između naravno realnosti, a to je da radi kao obezbeđenje, a završio je 2 ili 3 fakulteta. Hajde da vidimo sada deo predstave, čini mi se da je to moment kada vi i Sergej, odnosno Bane Trifunović, govorite o Sartru, kako dva radnika u fabrici doživljavaju velikog filozofa.
Šta si ono ti pričao sad? Nisam ja pričao. Ti si pričao. Pa ne, ono što si rekao da je on sranje. Nisam rekao da je on sranje. Pa jesi ono što... Nisam rekao da je sranje. Rekao sam da mu skidam kapu za ono što je uradio, znaš. Izmišljava na one praštave naslove za svoje knjige kao biće i uštavilo. To je tako dobar naslov za knjigu. Ali morao je da je daje takve naslove da bi ih prodao pre nego što ljudi otkriju kakvo je sranje u njemu, znaš. A ti znaš što je uradio sa ženom? I onda je tako kao žene, kao pisao o tome kako je on kao išao po Evropi i krao i dao bolju, razumiješ? I kao Sartar je mislio da je to čarobno, kao usvojio ga kao neku novotariju, kao neki, znaš, koji će da vodi na zabave, kao žoberski nastup u pičku materi, razumiješ? Miljan Prljeta i Bane Trifunović u predstavi Gagarinov put, sve na sceni Bitev teatra još sutra, a onda za ova predstava skida sa repertoara do sledećeg bloka, jer je to princip koji primenjuje Bitev teatar od ove sezone. Miljan Prljeta, ono što bi trebalo da kažemo beogradskim gledalcima, zapravo ljubiteljima pozorišta iz Beograda, jeste da vi dolazite iz Somborskog pozorište, da iza sebe već imate Sterijinu nagradu i da se ovih dana uveliko snima film Topli zec u kome vi igrate. Čini mi se da je srpska kinematografija dočekala konačno moment da se u njoj pojavljuju, odnosno u njenim filmovima pojavljuju i glumci koji nisu očekivani. Da, pa jeste, to ste baš lepo pitali. Jedna možda i veća zanimljivost od toga što ste rekli jeste da je to upravo da maltene posle dužeg vremena prva vojvođanska produkcija. I pod pokroviteljstvom grada Novog Sada, jednim delom pokrajine i republike, naravno, i sponzora koji će verovatno još više posle gledanja trejlera koji je u pripremi, da ovako da kanu neki dinar, naravno. Baš u tom filmu ima jedna rečenica gde potencijalnom sponzoru, ja kažem, odnosno lik koji tumačim, kaže, reditelji su, odnosno umetnici su uvek kroz istoriju imali svoje mecene koji ih naravno plaćaju, tako da se i mi nadamo. Naravno, ovo jeste zaista ovako, što kažu u Novom Sadu, je li to pravi dugometražni igrani film koji se snima u Vojvodini? Jeste, to je koprodukcija sa Grčkom i Mađarskom, igra stvarno sjajna plejada naših glumaca od Mire Banjac, Bate Živojinovića, Vesne Trivalić, Mikija Krstovića i tako dalje, tako dalje, da ne nabrajam, sada ne bi zaista moglo da stane, a u režiji i naravno potpisnik scenarija je Goran Vukčević, reditelj kome jeste ovo prvi igrani film, ali zaista ima velikog iskustva. Priča prati jednog mladog reditelja koga ja igram, koji pokušava da snimi jedan lep istorijski spektakl, zidanje Skadra na Bojani, ali šta sve prolazi u savremenom našem tranzicionom društvu da bi snimio taj film, to ćemo da vidimo. To je jedna gorka komedija, naslov da Topli zec, bilo je čak i polemike da li ostati taj naslov ili ne. Za ljude, naravno, koji ne znaju ili za mlađe generacije, Topli zec je termin iz kod nas poznato sa... Hvala puno na gostovanju. Poštovani gledalci, bio je ovo Miljan Prljeta, koga možete još sutra pogledati u predstavi Gagarinov put, a onda svakako u nekom budućem periodu u Bitev teatru, nadam se do kraja ove godine, eventualno početkom sledeće, i u filmu Topli zec, talentovani glumac, koga ćete sigurno sam još gledati i u pozorištu i na filmu.